Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. U današnjem vlogu vidjet ćete što sam ja sve radila prethodne nedelje. U suštini trudila sam se da vam snimam kao neke svoje rutine nakon posla. Kada dođem kući, odmah trčim u kuhinju i pravim nešto za jelo jer budem jako gladna. Kupili smo u Lidlu brancina, piše da je očišćen, ali delimično, tako da sam ja morala da ga očistim. Narendala sam par čenova belog luka i sada ću začiniti brancina. Dodala sam tu italijansku mešavinu začina, imala sam nešto maslinovog ulja malo, zaboravila sam skroz da ga kupim. Narezala sam kolotove limuna, ja volim to da dodam jer mi nekako riba bude lepša i sočnija. Imala sam i neke kao krokete od krompira iz Lidla, tako da sam i to dodala, stavila sve u rernu i pekla ovo nekih 25 minuta na 200 stepeni. Nakon ručka napravila sam nam kaficu, također smo u Lidlu uzeli ove makaronse, to mi je, da kažem, jedan od omiljenih deserata. Ovi su neki sa crnom čokoladom, bijelom i mlečnom i stvarno su baš dobri. Kasnije smo otišli do galerije čisto da pogledamo šta ima i da kupimo neke stvari. Ljudi, danas je subota, ja sam upravo došla s posla preumora i toliko je napolju hladno, ali naravno da ja imam neke obaveze, moram da se pakujem, da spakujem i neke porudžbine koje imam, pakovat ćemo ih danas zajedno. Sutra idemo na rođendan, idemo malo u moj rodni kraj, snimat ću ga koliko god budem mogla. Sutra i preko sutra ne radim, tako da jedva čekam da malo odmorim, nisam odmarala jedno 10 dana, sigurno. Juče smo bili do galerije, međutim ja ništa sebi nisam kupila, trebaš da kupim salonke i onda neke te koje sam ja našla ispostavila se da njih ima, samo ih ima u Pančevu, sad ću da vidim sa Vojnom gde ćemo, šta ćemo, da li ćemo ići do Pančeva. Nemam pojma ni ja, idem još malo na internetu da vidim te neke salonke, tražila sam, ali ništa što sam gledala po prodavnicama mi se nije toliko nešto dopalo. Idem da vidim, ajde još i te, najverovatnije ćemo otići tamo. Ili da odem do metroa jer sam vidjela da imaju valjda neku akciju 50% na sve, tako da vidjet ćemo. Ne bih mnogo više sada ovdje da dužim, nego hajde da ja vam pokažem najlepši kutak u kući. Evo da vidite, naravno, tu je garderoba i ovi pilinzi.
ali nema veze, za sad je tako, ovdje držim pilinge, ovdje mi je ona, sve što mi je neophodno, sam nešto kupovala ja od Kineza, neke trake, zeznula sam se, htjela sam satinsku traku, međutim ovo je bilo sve nešto zalepljeno, ja naravno nisam mogla da vidim, ovo je bilo skuplje, rekao, uzet ću to skuplje, vjerovatno je to to, međutim nije, ali ajde, za sad ovo koristim, tu su mi te drvene kašičice, selotejp, šta znam, te kutije, ima još nekih stvari koje su mi isto neophodne, ali nisu mi ovdje. Svi ovi pilinzi idu, fali mi još jedan, međutim nije mi stigla roba, ali nema veze, dogovorila sam se i nikakav problem nije što će piling malo kasniti, tako da hajde ljudi, mi da zapakujemo ove lepotice. Tri pilinga ću spakovati u ove kesice jer one idu za lično preuzimanje. Pogledajte koliko su slatki u demo, imate ove kesice, mislim da su oko 70 dinara i super je što ima ova kartica pa mogu tu nešto lepo da napišem. Jako lepe, imaju sad i novogodišnje, ma svakakve, tako da ću ja sada da sednem i da krenem da pakujem. Sada je odak da pakujem sebe. Najradije bih legla sad malo da ospavam, ali ne mogu. Idem na jedno lepo druženje večeras. Jedva čekam, tako da ovo je gotovo završeno. Odak malo da stavim i kameru da se puni, pa da mogu malo nešto i da vam snimam u putu. I eto. Sretili smo ljudi po kiflice, naravno nemaju te koje ja baš volim, inače ti kiflica ima i u Beogradu, ima i stvarno sada svuda i najbolje su definitivno, baš su dobre kao kad napraviš kući, baš su lepe. Mi smo uzeli neke sa sirom, neke, jesi uzeo i sa makom, jel? Da. I sa makom i šta si još uzeo? Kremom. I sa kremom. I idemo sada do Dajhmana da ja pronađem salonke. Evo ga, završena brzinska kupovina, da vidite, samo uzela sam ove salonke, velika je gužva u prodavnici, tako da ovo sam obavila za 2 minuta bukvalno. I sada krećemo. Ljudi, dobroveče, danas je utorak, ja sam bila danas na poslu, došla, jela, odmorila i tako mi se sada spava, ali reko, mnogo mi se jede kolač medeno srce, tako da ćemo to praviti večeras. Moram da vam pokažem šta sam sve
šta mi je sve stiglo s AliExpressa. Također, za rođendan sam imala lokne. Inače sam ja pre nešto, mnogo sam izbjegavala lokne i kao uvijek mi je nekako bilo lakše da se ispeglam ili isfeniram. Ali sestra mi je napravila tako lepe lokne. Ja se nadam da sam vam ubacila sliku da možete da vidite kako sam izgledala na rođendanu na kome mi je bilo jako lepo. Tako da ću verovatno i za venčanje na koje idem ove nedelje, sigurno ću sama sebi da napravim sa figarom lokne. Hajde da vam pokažem što sam dobila sa AliExpressa, ima baš jako lepih stvari. Također sam poručila i dve šnale. Jednu sam dala sestri, a druga mi je ostala kod druge sestre, tako da ću definitivno sutra morati da odem do Kineza i da kupim par šnala, čisto da imam. Jer nekad mi je lepše prosto da dignem malo kosu, da je ne vezujem stalno. Stalno mi je vezana gumicom, to me jako nervira i morat ću definitivno da počnem da čisto malo sklonim sa lice. Ovo je maska, pogledajte koliko je slatka, mislim lepa mi je, ali mi je, bila mi je lepša nekako na sajtu, ali evo kao što vidite, lepše izgleda na sajtu, ali ovako uživo nije loša, samo da vidite, evo sam tu negdje svela telefon, da, aha, evo ga. Evo ga moj telefon, Huawei P30 imam. I pokazat ću vam i staru masku koju sam isto poručila sa AliExpressa. Napisat ću vam i cene. Evo kako stoji. Pa lepa. Lepi su ovi cetići. Ovo mi je maska koju imam, ja ne znam, ja mislim da imam godinu dana. I pogledajte kako izgleda. Bila je, ja mislim, svetla ljubičasta. I vreme je, ovo ću definitivno odmah da bacim. Idemo dalje da vam pokažem. Uzela sam naravno nešto i od novogodišnje dekoracije. Uzela sam ove kao jelkice jer to mi je toliko preslatko i lijepo. I jedva čekam da dekorišem. Samo da dođe to 1. decembar. Mislim da ću odmah tada dekorisati. Nemam pojma nijakoliko, mislim da se ovdje dobije 10 komada i ne znam, ovo je baš nešto povoljno, napisat ću vam cene ukoliko ih pronađem. Zatim, da vidimo dalje. Uzela sam zatim ovu silikonsku molu, ovo je za sveće i ja imam u planu da pravim neke sveće možda za novu godinu. Mislim da će to biti jako interesantno, pa ajde da vam eto snimam jer nikada do sada nisam pravila sveće, a vidjela sam gdje mogu da kupim taj neki vosak, prirodan, mislim sigurno ću praviti nešto. Imaju inače jako lepih ovih modli za sveće, tako da poručit ću sigurno još neke. Nego ajde, poručila sam sad samo ovu, čisto da vidim kakve su. Zatim pogledajte najslađi privezak na svet, pogledajte. Ovo je maca koja pije bubble tea, pogledajte koliko je. Inače, što se tiče privezaka, toliko imaju lepih i slatkih da ću poručiti još neki. Moram i Bojanu, naravno, neki još da poručim, nego rekao, ajde da vidim da mi stigne. Pogledajte koliko je ovo lijepo. Preslatko. I da, imam još jednu stvar. Inače, sam poručila svašta nešto. Od nakita nekog, ma sam baš nešto sam poručila da čekam da mi stigne. Zatim ovo je, ubacit ću ajde baš sliku da vidite za što služim, ali ću i sada reći, ovo je za obrve. I mislim da je ovo baš super, pošto inače ja ih uglavnom sečam sa makazama, a ovdje mi je super jer se dobija i ovaj češić, tako da mislim da će mi ovo baš dobro poslužiti. I eto, to je to što se tiče ovog AliExpress hola, što se tiče stvari s AliExpress, evo je stvarno šta god da sam poručila, sve sam koristila. Mislim da je dosta povoljnije da se poruču ovako ove stvarčice nego da kupujete po nekim raznim prodavnicama i nekako baš mi nekako interesantno da poručujem, jeste da se čeka, ali nema veze, idemo sad da pravimo kolač medeno srce koji nisam jela, ja mislim godinu dana i toliko mi se juče jeo i sinoć sam otišla da kupim džem od Kajsija u demu, tako da bacam se odmah na pripremu.
nisam vam snimala kako pravim kolač, jer sam ja nešto modifikovala, nešto isprobavala, tako da rekao neću da snimam, već ako bude bilo dobro, naravno snimit ćemo. Ali seti se ja sada da sam poručila neka eterična ulja i da vam nisam pokazala, mislim, ja ih nisam pomirisala jer sam osjela kao, ovo ću da probam u vlogu, da pomirišemo zajedno. Ako sam gledala na sajtu, pišete moj štoromansko, ima neke sertifikate. Uglavnom, poručila sam ovog sajta, Avena Labia, mislim da se zove. Ako nije, napisat ću. Ovo je cimet. Baš intenzivno miriše na cimet. Pa što da miriše? Možda probam da stavim u difuzer večeras. I naravno, uzela sam od muskatnog oraha. Hajde da vidimo kako ih mirisa. Baš se osjeti onako baš jako. Ovo rastu treba staviti baš malo. Ja inače obožavam muskatni orah i cimet su mi, da kažem, omiljeni začini za kolače. Mislim, ovo nije za kolače, ja ću ovo koristiti, nešto ću možda praviti od kozmetike i da imam za difuzer, tako da odog sada ovo da stavim. Svratila sam danas do dema, pa hajde da vam pokažem šta sam sve uzela. Treba da skidam neke fleke, nekako Veneš mi je siguran jer mi je to što treba da skinem jako bitno i mora da se skine. I rešila sam da uzmem ovo jer znam da će sigurno skinuti. Gledala sam i neke druge proizvode, ali rekao ajde da ja uzmem Veneš da ne rizikujem. Zatim, pošto me mrzalo da nosim prašak, rekao uzet ću ove listiće, to jest ovaj deterđent za pranje veša u listićima, već sam ga koristila i bio mi je stvarno dobar. Zatim uzela sam nešto i za čišćenje Denk Mint, samo da vidim, ovo je nešto sa limetom. Mislim da može da se koristi na raznim površinama, nisam sigurna, ali evo, hajde da vidimo. 1 litar za do 50 upotreba sa multiaktivnom formulom koja uklanja tvrdokornu prljavštinu i pruža blistavi sjaj bez dodatnog prisanja. Intenzivne svežine, efekat brzog sušenja, snažno čisti sve površine koje se peru. Pa da, uglavnom za toalet, mada vjerovatno može i kuhinje. Zatim, što sam uzela danas jednu za ručak, pošto ću samo meni praviti, uzela sam ove pene od Pirinča, to sam sada prvi put vidjela, jer ako ajde to ću. Zatim uzela sam ove kuvane leblebije, ne znam zašto, ali nikad ne mogu ovako savršeno da iskuvam kao oni. I da vidim što još ovdje imam, imam još ovaj sos ricotta pecorino, mislim da je to to. To je sve. Evo ga, moj brzinski ručak je gotov. Samo sam dodala sos i leblebije. Da mi je neko ovo dao i rekao ovo je najobičnija testenina od brašna bijelog od pšenice. Ja bih mislila da jeste. A ono što je super jeste da je ovo testenina od integralnog pirinča. Tako da je to super. Tu sam dodala leblebije, onaj sos i naravno italijansku mešavinu začina i odoh. Ovo da jedem, probala sam i naravno preukusno je. S
sutra dan za doručak sam sebi napravila spjeltin gris sa jabukama koje sam ovako kao što vidite nasiskala, stavila i prodinstala na malo maslinovog ulja, tu dodala otprilike jednu kašiku kokosovog šećera i naravno ekstrakt vanile, začine kao što su muskatni orah, cimet i ja mislim sam tu dodala još i krampilić. Servirala sam to sve uz suvo grožđe i orahe i ovo je bilo jako, jako dobro. Da, inače sam dodala malo meda odmah u spjeltin griz i to sam pomješala. Zdravo ljudi, evo ja se spremila upravo za posao. Obukla sam ovaj džemper, imam osjećaj kada ga obučem da u njemu izgledam kao neki medved, ali nema veze. Znam da je super i da je topao, a na polju je baš hladno, kao da i neka kišica pada, nadam se da ne, da mogu lepo da prošetam. Tako da rekao, hajde da završim ovaj vlog ovdje. Sutra krećem odmah da vam snimam novi. Nadam se da vam je ovaj bio zanimljiv. Trudit ću se da u sljedećim vlogovima stvarno dam 100% sebe i da budu maksimalno interesantni. Vama hvala što ste odvojili svoje vreme da pogledate moj video. Vidimo se uskoro i želim vam da imate predivan ostatak dana. Ćao!